Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Danas sam spremala ove predivne ukusne kiflice mekane kao duša. Punila sam ih sitnim sirom i šunkom. Vi ih možete filovati nadavom kakvim vi želite, slanim ili slatkim. Testo je lako za izradu, veoma je mekano i kiflice će i sljedećeg dana biti tako ukusne i vazdušaste. Sastojke uvijek imamo u kući i priprema je jednostavna. Pa da krenemo. Kiflice su spremne za posluženje. Veoma su dekorativne i zaista preukusne. Probajte ovaj recept i napišite mi u komentaru vaše utiske. Ostavite mi like i podelite ovaj video dragim osobama. Pritisnite zvonce kako bi bili obavešteni o novim receptima. Ostanite zdravi, sve vas pozdravlja vaša Dekoveca.